Talas je plus radija, 10:16, zaista dovoljna najava jedne urnebesne večeri sutra na Omladinskom stadionu. A meni je jako drago da mogu da pozdravim jednog od organizatora zaista sjajnog koncerta koji je pred nama. Tu je Aleksandar Dimitrijević. Dobrodošao, Aco, dobar dan. Dobro vas našao, hvala na poziv. Verujem da ste se mnogo potrudili kada ste uspeli da jednu grupu koja je u usponu, sve popularnija, pogotovo kada je reč o nežnijem polu, Lexington, mladi momci koji sjajno, dakle, sviraju i pevaju, bit će naši gosti sutra, pa da čujemo malo više detalje. Pa tako, evo, kao što ste lepo i najavili, da u naš grad sutra dolazi sigurno najpopularniji bend u Srbiji u ovom trenutku. Koncert počinje sutra u 21:00 na Omladinskom stadionu. Očekujemo sigurno jedan ozbiljan broj na Omladinskom stadionu da dođe sutra da poseti ovakav spektakl. Dobro, ono što treba odmah da kažemo na početku, ja želim da kažem našim slušalcima, dakle, dobro slušajte, pre svega, veliko će interesovanje biti među devojkama. Prva tri slušalca koje se jave dobit će po kartu, je tako? Tako je. Već karata nema u prodaji. Karata ima, moram da se ispravim, još uvijek ima karata u prodaji. Danas zatvaramo u ponoć predprodaju, još mogu da se kupe u kafe u Traču, u centru grada, po ceni od 350 dinara i na putu takođe u centru grada. Po 350? Po 350 dinara i predprodaju zatvaramo znači večeras u ponoć, što znači da karte sutra mogu da se kupe isključivo na blagajnama Omladinskog stadiona. Ako neka ostane? Po ceni od 450 dinara, znači 100 dinara skuplje na ulazima. Dobro, mi upravo dok razgovaramo, slušamo jednu od najnovijih melodija, jel' tako? Da. Potraži me. Da, ovaj njihov posljednji album je stvarno napravio neki veliki bum i postavio ih je sigurno na nekom vrhuncu sada njihove slave i to su dokazali i na prošle nedeljnom koncertu u Beogradu gde je prisutovalo sigurno preko 25.000 ljudi, čak i par hiljada ljudi ostalo van stadiona, tako da možda smo i pogodili pravi trenutak da ih dovedemo u naš grad u vidu promovisanja Pirota. Naravno, i ne samo to, eto, u toku je Pirotsko leto, mi smo sinoć imali priliku da vidimo kako su folklorci okupili veliki broj ljudi koji su se zabavljali na Belom trgu, zaista u predivnom ambijentu, a ovo će biti također jednom divnom ambijentu na Omladinskom stadionu gde će biti veliki broj ljudi. Veliki broj ljudi, centar grada, stvarno očekujem jedan istinski spektakl u naš grad sutra. Kada dolazi Lexington? Oni dolaze sutra, sad tačno precizno vreme i još nemamo, to treba to da se dogovaramo sa menadžerom, ali očekujemo ih oko 6-7 časova, oko 19. Da, kažem, ko priprema pozornicu, binu, kako to sve je tamo pozornicu pripremljeno? Pozornicu mi, organizatori, pripremamo, tako da to će sve biti sutra skroz pripremljeno za koncert. Dakle, ne treba sumnjati da je pred nama jedno urnebesno, divno večer za zabavu. Ja se nadam da će... I meteorolozi kažu da nas, da će nas poslužiti vreme. Nadam se. Još šta možemo da kažemo, još koji argument više da privučemo ljude? Možemo da kažemo da stvarno, evo, neću da šaljem neku veliku pozivnicu, jer stvarno, ajde da kažem, pozvao bih sve koji vole da slušaju pop muziku, da pristupe sutra ovakvom koncertu. Dovoljno je samo reći Lexington. Biće zaista predivno. Hvala Aleksandre, hvala Aco. Dakle, eto, poziva svima koji vole ovu pop muziku i grupu koja je zaista usponu. Divni momci, sjajno pevaju, sjajno sviraju. Biće to uživanje na Omladinskom stadionu.